dobro. Ništa snima, lijepo kažem, bez veze. Ništa. Nemojte samo na sadu, pa se završi. Vaši, vaši. Vaši, vaši. Vaši, nema problema. Zabrtam krpom ovdje kamere, ja sam taman se bio na beračiju. A? Taman sam se bio na beračiju na stazu. A, zna, nema. Važi, važi. Ništa, krenut ću se pa ću nazad. Ma nema vam šta snimate, recimo, bez čega? Bez veze, za neku firmu. Da? Za neku firmu kao reklamu. Aha, pa možete to povući. Važi, važi, nema, ja, apsolutno nema nikakvih problema. Ne, ali sad nemate vozi. Ne, idem nazad. Pa dobro, nije problem. Nazad negdje, mora se vratiti. Pa haši, morate nazad. Da, da, važi, važi. Dobro ste i došli dohodaj, nije baš gotovo. Samo se okrenu.